U tebi video sam ženu kao anđela. Da tebe nisam bio vredan, nisi shvatila. Svaka je ljubav prije tebe bila prolazna. Sve si unapred greške moje ti oprostila, oprostila. Šta je na kraju bilo sa, sa tom dekom kojom pevaš u pesmi? Pa ne znam. Još nisi smislio kraj. To je bio neki zamisljenik. A, da. A kad smo već kod pesama, da ti pitam, da li si nekada napravio neku autobiografsku pesmu? Da si opevao neki događaj koji se tebi dogodio? Sa nekom devojkom? Ne. Nisi? Ne. Možda sam bio podstaknut nečim. Što je bilo u vezi, što se desilo između nas, kao da napišem neku pesmu, da se smorim ili da budem veseo pa da je napišem, ali neku priču baš nisam napisao nikad ništa. Znači, nijedna tvoja bivša devojka ne može da se pronađe u pesmi? Ne. Znači, nemojte devojke da misli kad čujete pesmu, ovo je sigurno, ovo je za mene pisao, da, evo ovaj događaj. Da. To se nama dogodilo, ali nije. Dobro, drago mi je što si iskoristio ovu zamenu. Možemo naredno? Može. Samo treba da neke snovi ili nešto tako, pošto stvarno ne sanjam. Ne sanjaš? 41. Da li sanjate? Šalim se. Kada biste mogli da se vratite u prošlost, koje bi to doba bilo i zašto? Pa ne znam. Možda u vreme kada je Rim postojao, Rimsko carstvo, onako, to me nešto fascinirano. To volim da gledam na historiji i tako. Da, te kanale gde se to prikazuje. Pa da. Ali da nisi rob, je li tako? Naravno. Da neki gladijator. Da. Znači to, je li tako? Pa da, ono, ne znam, volim istoriju, volim tu stariju istoriju, aj tako da kažem. Pa da. A kad bi mogu da biraš tamo, ne znam, kad bi mogu da biraš šta bi bio u tom periodu? Šta bi bio? Po neki vojničić, ono. Pa da. Neki heroj. Mislim, pa ne bih volao da budem neki glavonja, ono, da nosim neki teret na svojim leđima. Da. Ali čisto da sam tamo u nekoj toj priči, ono, u bitkama i to, ne znam. Da, na konju, koplje, pa da, ono, kad si ga štiti. Fora, jest. Mada bi onda isto imao. To mi je moćno. Da, imao bi teret na sebi, ali bukvalno teret na sebi. Da. Dobro, da, nije loše, da. Kažem ti, volim baš te emisije, ono, da gledam i Rimsko carstvo, pa ne znam, Atila, Bič Boži, pa ne znam... Sparta. Da. Da, ja volim da gledam te filme, te istorijske, baš me jako fascinira. Zanimljivo kako je onda svet funkcionisao, maltene su ljudi živjeli za rat. Pa da. Mislim, borbe i to. Pa verovatno, mislim, možda to sad nama deluje tako, jer nam se jedino to prikazuje, ali nekako je bilo sve ravnopravno. Nekako je bilo ono, ako je postojao taj narod, niko nije mogao njima da se meša u nešto, ako su oni želeli da brane nešto ili da osvoje nešto. Koji ste izlakš, mešaj. 36? 36. E, kad završimo, možemo jedan stoni tenis tu da odigramo? Možemo. Imaš li neki porok? I koji? Pušenje. Koji grčevito pokušavam da se oslobodim, ali mi nešto ne ide. Kad si počeo? Pa pre 4-5 godina. Imam i staža, ono. Da, napravio si, da. Pa da. Pa ne, shvatio sam da je to jedna loša stvar i da ne donosi ništa dobro. Ali jednostavno, to je neka navika, ono. Teško je da se ostavi. Pogotovo kad si pio alkohol. Znaš kako uspem ponekad, uspem, ono, da izdržim par dana. Ali onda čim stigne prvi stres ili neka nervozica ili nešto, tu je cigara, ono, kao da te izvuče. Mislim, nije rešenje, naravno. Jasno. Ali, ne znam šta ti kažem. Da, a reci mi kada izađeš, to je kada nastupaš uveče u noćnom klubu, i da li ti je onda teško da ne zapališ, ne znam, piješ pivo i... Ne, interesantno nije. Je li? Znaš kada je najgore kad si sa društvom negde, ono? E, to je najgore. Onda, ono, ujutro si otrovan od cigare. Ali tipa kad sam kući, kada radim ili tako nešto, zaista nemam neku potrebu, ono, kao da...
Da, u društvu je slađe. U društvu je, da. Da, pa jedna za drugom ujutru se probudiš, ko kad. Učemo sledeće pitanje. Hajde, evo vidi ovo sam. Ugledao. A to si snimio? Da, snimio sam. 80. Gleda me nešto popreko. Gleda te 80-ka. Šta biste menjali u Subotici? Dakle, daju ti sada 15 minuta. Kažu, Igore, imaš 15 minuta, promeniš šta god hoćeš. Šta bi menjali u Subotici? Nikada o tome nisam razmišljao. Možda noćni život. Onako malo da je raznovrstije, ja mislim da se tu sve svodi na isto. Nekako mi tako deluje, ono. Svi ti lokali furaju neku istu muziku i isti ljudi su tamo. Znaš, ono, malo se unese nešto novo. Da, nešto novo. Pre je to bilo, ono, je kad sam počeo da izlazim, onda je stvarno mogao si da izađeš da ga hoćeš, bukvalno. Sada se to svelo na možda 3-4 lokala koji rade u gradu i gde su svi ljudi i to je to. Ista muzika ide tamo u sva 4 lokala i znaš, ono. Jasno. Polako je počelo da se smanjuje, da tako godine pa da. Smo izlazili, polako počelo da se smanjuje. Smanjuje, da. Otvarale se banke. Da, banke ne možemo da izlazimo. Slažem se sa tobom, slažem se. Eto, možda bi to menjao, možda bi menjao kružne tokove koji su novo napravljeni. Kako bi pravio? Elipsa ste? Ne, pa ne bih uopšte pravio. Aha. Semafor kako bi pre bilo i čao. Ili bi završio pozorište možda? Da. Da, ili? Da. Jedva čekam da bude gotovo. Mislim, gledao sam one na billboardu što je bio kao, kako će da izgleda i... Pa načekat ćeš se. Pa da. Isto kao i mi svi. Ali da, šta će. Meni nedostaje, na primjer, U-Fest. E, upravo si, da. U-Fest je stvarno bio onako kafica dušom. Vrh, znači. Malo je kao gradska kafana i mogu se, kako god da se nađeš u gradu, naletiš na U-Fest. Da, i svi su te, bukvalno, kad odeš tamo, možeš da sretneš koga god si zamislio da ćeš sresti tamo. Da, čak sam da odeš, srećeš nekoga. Da. Ali ga više nema. Nema. Ali dobro, ako ti davam 15 minuta da sve rešiš, vrati nam i u fest. Vratit ću ga, veruj mi. Mnogo bi bili srećni. Dobro si me podsjetio. Eto, stavi tu cedelicu, dakle i u fest, rekao Srđan. Možemo naredno pitanje? Može. Opišite najgori doček nove godine. Može. Ima ih, jel' tako? Pa ima jedan koji je najgori. To je bio kad sam ono još klinja bio, ono kao počeli izlaziti, pa smo se svi ložili na to. Jao, nova godina, sad ćemo svi se napijemo, naš, cijelo društvo, sve super, ful. Ludnica. Da. I stavili smo novu godinu, ali bukvalno svo društvo, ono, u jednom lokalnom klubu. I najgore od svega je bilo to što mi nismo bili strpljivi da sačekamo tu novu godinu, nego smo krenuli na novu godinu malo ranije, tačnije popodne oko možda 5-6 sati. Pa smo je završili pre vremena. Pre ponoći? Pa da, puno pre ponoći, razumeš, tako smo prespavali novu godinu. Tako da ekstra bilo, to mi je najgore novu godinu. Mislim, realno ni ne sećam nije se. Gde ste prespavali, negde na ulici ili? Pa u tom klubu. Tamo, jel?